Šine! Šine! Bože me sačuvaj. Šta se ovaj dere? Šine, bre! Šine! Šine! Je, Radojka, mi se ne mosi ljutiš. Ubi mi neka čgaravica, strast Božja. Pa moram malo da je proteram. A Izolda ne dadu u kući da živim nikako pića. A jeli, koga to zoveš? Ko ti je to Šine? Šine? Pa Radašin. Šine. To mu dođe skraćeno, to uveo Đoda od kad se je šlogirao. On muta, pa uči ponovo da govori. Pa kad viče Radašin, on kaže Šine. I nemoj se ljutiš, tako mu lakšete, tako i mi. Šta ti to? Pa pismo. Pošto mrzelo da dolazi čak ovamo, pa dao mene da ga dam Milašinu, Radašinu. Ko je Emil, Milašinu ili Radašinu? Mislim, nemoj se ljutiš. Pa što oni opet ne govore? Poštar dao mene da dam Radašinu. Što sad ne govore? Što ne znaš? Ne. Pa zbog Dudinja. Kažu, padu s vašeg duta u njinu Avliju. Dragojlo. Pa daj da vidim kako je to pismo. Da nije poresko. Da nije za struju. Ma kaki, da je tako, ja bi ga bacio da ga pojedu svinje. Radoslav me zvao jutros. Da li nije od Milone i Radenka iz Rusije? Ma nije kak i Rusije, pa vidi po pečatu. Pismo je poslato iz Beograda. Iz Beograda, a nije Radoslav. Pa tamo je Đoda, da li nije od Đode? Ma kak je Đoda? On nema taki trokopis. Šta ti je to trokopis? Pa to je rukopis. Ali kad se dobro napiše, onda se to kaže da je trokopis. Evo je Karadašin. Daj mi to pismo. Daj mi to pismo. Jeli, Dragojlo, da li ti nisi otvarao ovo pismo, a? Nisam. Jeli, da nije bila neka slika unutra? Znoj ga nisam očio mi. Da li mu nije pisala neka opajdara? Još se on pomalo kreće. Još je on sirovak. Ma nema ni mojega. Mislim, nemoj se ljutiš. Kod Radašina propala stvar načisto. Jeli bre? Šta šepućete? Kikad se u crkve, a? Ne vredi. Pojedoše ga vrane sve. Šine, poštar dao mene ovo pismo da ti ga dam. Ja sam rekao Radojke da je poresko ili sudsko ili da je od EPS-a, ja bih bacio svinjama da pojedu. Ali ovako... Dajte vam. Da mi te tvoje naučare. Moje ne valjaju za krivak. Zafrknu me jedan Kinez na pijacu, dadu mu 2000 darki za ništa. Jeli, a koji je to, koji ti to piše? Šta te briga? A, o? Ja nisam otvarao, Šine, izolde mi. Šine, nisam ga otvarao, očiju mi, nisam ga otvarao. Mnogo mi se pravdaš, Dragojlo, sedi dole. Ako mi je slučajno Milašin otvorio pismo, ima da proteram kroz odžak i tebe i njega. Ma pusti čoveka šta ga daviš, ti si poludo. Proši ti posao tamo svoj. Pa nisam, Šine, očiju mi, nisam ga otvarao. Šine. Šta bre, Šine? Kad te budemo šinule daret, ima da ti od ti kapa tamo dole do Morave. Kuneš mi se u oči tu, a čorav si sve. Drži ovo! Šta ti bre si blesava? Smrdiš na duvan i na beli luk. Opet si pušio, ti doktor rekao da ne smiješ da pušiš. Pa nisam pušio bre, izgoreo si po glave sve. Pa vozio sam Acu iz polja, sedeo na blatobranu. Čovjek puši cigare, tako Dragojlo da on puši. Puši cigare, usplita me sve. Ma nemo da lažeš! Opet si pušio, lažeš! Nisam pušio! Nemo da lažeš! Džabe si se najeo beloga luka! A, šta? Kuj?
Prijatelju, majstore, mislim, zamolio bi te, pošto to moja pesma i kod mene stvar propala načisto, pa odvrni to malo, mislim, plaćam piće čim stignemo. Ja ne pijem piće, ja pijem samo rogonju. Ma, pij šta ti volja, ne pravim pitanje uopšte. Može, evo. A? Uradi, bre, slatka sestra. Izvini, Bato. Mogu samo malo da protegnem noge. Teži, bre, šta hoćeš. Imamo pozadi komocije, ima mesta koliko hoćeš. Ma bi ja, nego pozadi ti treba gas maska, neka mrcina povraća, čovek usmrde, sve živo. Koje mrcina, koji čovjek? Ma neki tip sa šeširom. Ima šešir? Ima. Ili ima brkove ovako Hitler? A ne znam, nisam videla da li ima brkove, nabio je kesu na glavu, pa od godačice samo rid ali rid. Godačica? Sunce ti ga najsam. Zlatana iz Godačice. Znači, rešio da mi napravi igranku, će čovjek da me urdiše načisto. Aman, bre, dećeš, bre, ponašaj se malo, bre. Nisam ja kriva. Pustara ovde, nema žive duše ni kad je mobilizacija. Nisam prašto. Ja sam Zirka. A ti? Kako se zoveš? Majstore, stoj, koči. Što da stanem? Moram da izađem poradi sebe. Malva, ajde, boga ti, pa kad bi ja stajao sad pored svake bandere džaba, ajde, čekaj malo. Moram da izađem zbog prostate. Mislim, bolje da izađem nego da se upišavam ovdje u autobus. Ej, slušaj, ovdje odmah iza krivine ima jedan motel, tu je piš pauza. Jao, krsna slava. Šta ti je? Ko da si vidio đavola? Ne znaš ti, slatka sestro, to ti je kao proliv. To je krvopija koja pije krv. Spotičem se na njega gde god da krene. U koga? Na ovog što povraća? Pa čovjek mi ne da da živim. Prati me u stopu svude ja idem. Na leđima ga nosim ceo život. To ti je ki čičak. Ne možda ga se otreseš. Čičak kad se zalepi na nogavicu, ti ga skidaš, on se lepi. Ti ga skidaš, on se lepi. Jao, krsna slavo. Jao, Zlatana. Ćuš mi se. Bre, šta radi ovaj? Baca nešto. Izgleda da hoće da sere. Joj, čušpaj se. Daj 2 espressa. Ja ću bez mleka. Dečko, može li onaj krš da dođe do Beograda do 4? Do 4.
Dolazimo mi pre 4. Baš da vidim. Ajde bre! Šta je ovaj sve? Majstore, samo sekundica. Samo sekund, znači samo trenutak, molim vas. Ne čekam ja više ni Svetog Petra. Evo ga, samo sekund. Požuri! Požuri! Majstore, evo, čekaj. Stižem, Gdje ode ti bre, Elija, si obećao da ćeš mi platiti pivo, pa nigde te nema. Ma plaćam i pivo i 40 ćevapa u Beograd kad stignemo na stanicu. Ajde da vidimo i to čudo. Teraj to! Ja puštam vozni red. Hajde! Stoj! Stoj! Pa zaboravili ste mene! I ja stanem pred njega i opalim, kad ono ništa. A nešto mi s ovu municiju nije kako treba. Mani te praškove, Stanjka. Ako hoćeš da budeš zdrava kičelik, moraš da ješ crni luk. Zato što je crni luk mnogo dobar i zato što je mnogo zdrav za mozak koji ima. Veš? Da se najedem crnog luka. Strašno. Pa zavisi ko zašto ide u Beograd. Što se mene tiče, ja nisam planirao da se ljubim s nikim. Ali ima nešto bolje od crnog luka. Šta? Aha! Paprika. Slonovo uvo. Kako ovo? Slonovo. Znaš kak je slon uvo? Mislim, ja ne jem ništa iz inostranstva. Ja samo sve što je domaće. Pazi, će probaš malo? Da. Uzmi malo. Probaj, da vidiš kako je. To je super, tu nema, to je superior, to je... Tomi! Hej! Ujebe, koči bre! Majstore bre! Jesi lud bre čoveče? Hajde bre! Otvori bre! Idemo naprijed! Šta bio? Ja tamo zaspala, šta se desilo? Tuče ko bomba. Šta je bre? Šta ste radoznali ko svrake? Čekaj da vidim šta se desilo. Pa šta se desilo bre, govno se obesilo! Sram te je bilo, dupeta! Jel hoćeš samo pare? Pare, samo ti trebaju pare! A šta bre, na sekundu smo bre bili do smrta! Jeste. Šta će da reći bre? Ej! Polako, ljudi, polako, ostavite čoveka na miru, polako, aman. Pa da, evo, ovoj Vukojebini nema ni signala. Evo je ništa, čovek! Ej, ljudi! Evo ga, šofer beži! Ljudi! Nemam rezervu, dao sam kolegi, otišao za Varvarin! Snalazite se kako znate! Halo?
Halo, ne čujem. Halo. Koji je muzejski eksponat. Znači, nemam pojma gde sam. Ovo je neka prostahija, ovde prođu dva automobila dnevno. Ovde budu što povraća, ovo nije kao ne. Vidite lepo na GPS. Ne mogu da se promira kada budem na 12. Recite gasti, lepo, ako nam izlazi odavde, će vukriti na povedu. Halo? Halo? S kim si to pričala? Koga to moliš da te izbavi? Šta te briga? Šta te briga? Nemoj se deraš na mene. Ne da pogineš. Prvo da ti kažem, kad sljedeći put budeš odlučila da šapućeš, da znaš, 50 metara od mene kad leti komarac, ja ga čujem. Bog me tako obdario da imam tako uvo. Bez. Alo, nije to put, pa izgubit ćemo. Stani! I da znaš, ne vredi ti više da me lažeš. Čuo sam sve šta si pričala. Šta si čuo? Šta sam pričala? Slušaj, da ti kažem, ja prelazim u ovo brdo, ali samo ga zaobilazim. I silazim dole direkt, pravac Ibarska magistrala, ako hoćeš da znaš. Ha, s Bogom. I? Gde ti Ibarska? Pa tu je bila, bre. Šta ja znam? Možda su je izmestili. Slušaj, ako hoćeš da odemo iz ove nedođe, slušaš me. Jasno? I prema tome, idemo tamo. Gde? Tamo. Tamo. Slušaj, ženska glava. Ja ću da idem gde ja hoću, a ti idi gde ti hoćeš. To što si se navrzla na mene od onoliko putnika u autobusu, to ajde de. Ali, kad metnemo nogu na asfalt, rastajemo se odmah. Jel važi? Da si ne beše ti, da nas sandom doneseš. A ja ga bi čoveka u krpe saranio. Neka mu je laka zemlja i neka mu Bog dušu prosti. Amin. Počasna paljba! Pali! Prijatelja, što si ukićen? Svadba neka, jel? Nije svadba Sarana. Sarana! Selo si vrano, dolina Sokolovica. Taman se lepo provodi, sad si treba govor. Ajde. Kaki govor, bre? Rekao Gruje da ti treba da si držiš govor, pa da zakopavamo. Koji Gruje, bre? Kakav govor? Koga da zakopavate? Pa ću ti objasni Gruj, ajde. Čekaj, bre. Ajde, Pa nema polako. da me zakopavate, šta vam je? Ajde. Komšije, kumovići i rođaci. Svaka šuša koja si opljačkala državu, posekla šume i uništila lovni fond, kad umire,
Ima počasnu paljbu i govor. Čestitam. Sažaljevam slučaj. Moj tatko si je bio doživotni počasni lovočuvar u našem si selu Vranovo. On si je tako čuvao divljač i prirodu da zaslužuje počasnu paljbu. I to iz 2 puta. Oružje na gotov! Da moj Stričević nije zapošljen u pogrebno preduzeće. Morao bi tatka si da saranim u krpe. Lovačka direkcija iz Niš mi je poslala najjeftiniji sanduk koji si imao. Najjeftiniji. I evo ga ovde. Da li da ga ubijem što mi uvredim mrtvoga tatka, ili da ga puštim da održi govor. Dragi Grujo, braćo i sestre, i ti što si umro, dragi tatko, umro si jer si tako hteo, a mogo si još da živiš i da budeš lovočuvar, što si i bio. Mogo si još da loviš vrane i sojke, ptice, srne i jelene. Tako i moj Bataradašin. I on voli da gađa. Ne, on nije lovočuvar. I kad ide u lov, on potroši municije strast Boža. A kad nemaš šta više da gađa, on gađa vrapčići. Vrapčići. Dragi Grujo! I ti, tatko, ako te ja nisam poznavao, umro si, tatko. Zato smo se okupili na ovaj tužan dan, kad evo i nebo hoće da zaplače. Bog da mu dušu prosti. Bog da mu dušu prosti. Hvala ti, Mate. Hvala ti što iskupi glavu. Mnogo si me podatresao. A kak ja, ko sam se podatresao. O, Mico ti. Bata Grujo, na šta pucam ovaj ženskaći? To šipcari. Puštaju si aviončiće. Snimu si sve. Špioniraju kote. Sve. Da jem govna ako si ovde ne bude linija fronta za neku godinu. Hej! A? Hej! Dani! Dragance! Pa ostavi se me, bre, hej! Pa moram da stignem u Beograd pre mojega Bataradašina! Stani! I? Zašto ste se posvađali? Ko? Pa ti i tvoj bata po babine liniji. Milašin, a? Milašin. Što to tebi interesuje? Onako, pitam, što? Svađamo se ceo život. Poslednji put njemu smetalo što moje dutkinje prelaze i padaju u njegovu avliju. A njegova Zlatana, ona imala neke šuriće uvozne iz inostranstva. A kad ključu dutkinje, onda dok ostiš, on se prosere. Istok, zapad, sever i jug. Šta vidiš, šta gledaš? Ništa.
Deco je kuću. Hajde, Milice, Dragin, hajde. Pomože Bog. Bog vam pomogao. Izvinite što smetamo. Mislim, znate, nama je pukla guma dole u doline i tamanamo već i IHH i treba nekako da siđemo sa planina, znate. Pa lepa je vam ovde zemlja, mislim, zdravo je mesto i dobro je za poljoprivrede i za razne kulture i nema šta da ih napadne i... Nema. Ništa sem divljih svinja i međeda. Kog međeda? Onog pravog medveda? Šta, imate medvede tu u kraju? Ima. Ja sa jednim ratujem već 2 godine. A ovaj drugi samo riče iz šume. I šta si uradila? Mogu da ne spoje medved. Znači riče, a? Riče, Boga mi. I dobro, šta mi sada radimo? Imate 3 sata hoda prema suncu. Tamo do šumskog gazdinstva. To vam je ovom kosom, pa samo pravo prema suncu. Gde je ono, tu i vi. Pa kad dođete do Jankovića krš, tu ste. Tu obično seku drva, pa nek vam neko od njih pokaže put do Ljiga. Znači, 3 sata hoda. Jes, Boga mi. Ali to nećete moći sad. Uskoro će pasti noć, a i mogli biste da naletite na mog krvoloka. Gospođa je potpuno u pravu. Što se toga tiče, ja dok imam ruke, ne znam ja kako bi to bilo. Mislim, kako bi to ispalo, ja bi njega da... Ajde kuću, ajde. Hvala. Izvinite, a što vi ne sednete da večerate zajedno sa nama? Nisam gladna. Kad naredim sve, ješću. Ja ne mogu. Ni ja. Ajde onda, ako ste završili, polako u sobu. I kada legnem, tu gasite sveću. Mihajlo, ti mi odgovaraš. Gasi sveću i odmah da zaspite. Ajde, laku noć. Ajde na spavanje. Ajde, laku noć. Laku noć. Ćao. Laku noć. Jovana, ajde, okreni se prema zidu. Lepo spavaj. Srećo moja. Ja sam se tako najela, odlično sam jela. Hvala ti puno, neću ti ovo nikada zaboraviti. I vola bi samo malo da se odmorim ako mogu, jako sam umorna. Ajde, kreni za mnom. Laku noć.
Možda se ti ljuti što ti nisam dala da spavaš s onom mladicom, ali velim sutra idete. Jedna noć, gore, dole. Ipak deca su tu. Ja nemam ništa sa njom. Mislim, koga ne poznajem, on me ne interesuje. A ja nju ne poznajem. Ni mene ne poznaješ, a vidim kako me gledaš. Izvini, neću da ti džaram po ranama, ali video sam sliku u Kujne. Šta se desilo sa tvojim čovekom? Sudbina. Moj Sveta je radio kao pružni čuvar 15 godina i sve je bilo lepo. Deca su se rađala. I kupili smo plac blizu Požege, pored pruge. I spremali smo se da pravimo kuću. Moj Sveta je sve sam radio. Kopao temelje, samo mu je jedan pomagao nekoliko dana i... eto. Nije nam se dao. Kako se on našao po točkovima voza, ja stvarno ne znam. A sam se nije ubio 100%. Koga je gurnuo, nikad se nije saznalo. A da te pitam, devojčica, što ona ne ustaje iz kreveta? Kada je Sveta poginuo, ona je legla u krevet i više nije ustajala. Vodila sam je u bolnicu u Milenovac. Lekari rekli da je neki živac, kičmi, valjda od strave koje je preživela. Operacija za kičmu mnogo košta. Operiše se samo u Nemačkoj, u nekom gradu. Sad sam i zaboravila kom, što i da pamtim. Odakle meni te pare? A ja bi joj mojoj Jovani sve dao. I očni mi je tako treba. Slušaj, ja u stvari idem u Beograd, treba da dobijem neko nasledstvo, mislim da ga preuzmem. To su velike pare, ja tolike nisam video u mojem veku. Kad ja završim taj posao, ja ću da dođem tebi na kapiju tu i ja ću da ti donesem koliko treba, zato što kad je zdravlje u pitanju, pare ne vrede ništa. Ne vredi. A kad nemaš, onda... Neka. Dobar si čovjek, vidim. Ali ti sutra ideš. Svi idu, samo ja ostajem. Možemo samo da ćutimo zajedno. Ništa više. Meni je to dobro. Zlato! Zlatana! Milašin. Zlato! Napilo se to negde noćas. Koji zna gde? Spavala. Izvini ako spavaš. Evo sad ću. Joj, kuku. Evo idem. Evo. Šta to bi? Jesi živa? Što da ne budem živa, more, šta mi fali? Jo, blagoš tebe jetrvo, kaki sam ja san sanjala, bolje da sam umrla. Prestravi me, ženo, sve. Da nije umro Dragojlo. I tako, slatka sestra, ovaj san mi noge odsekao. Ništa na dobro ne sluti. Jao, more. Kak je dobro. Ne valja za krivak. Jučer se obuko, izbrijao na licko i ode negde. Nit znam gde, nit šta je s njim.
Pa velim, da li da prijavim milicije da ga nema, da li da pitam tebe, da li da pitam Devera Milašina, a ako ne govore, možda on nešto zna. Veliš, jučer otiš, jučer. Ja ga pitam, jeli, a za gde se ti to spremaš? A on mi veli, ako sam morao da ti polažem račune dok sam bio mlađi, sad više ne moram. Tako ti veli, tako. Tako da pitam Devera Milašina ako nešto zna. I moj Milašin otišao. I njega nema celu noć. I njega? A gde je on otišao? Jao, samo osluškujem, Radojka. Dreždala sam celu noć. Pa zato sam ja jutro šantrljiva sve. Ma nisam trenula. I kuku. Ono obuče stajaće odelo i ode kod sina Dragana u čaršiju da mu odnese one bele bubreze, one namirnice. I ne vrati se više. Mora da su zajedno negde otišli. Mora da nešto kriju. Zlatana, moj Radašin dobio neko pismo. I od tad samo ide po kuće i smeje se. Štuco brkove pola sata. A kad se brijao, pevo. Ja ga pitam, jeli, a kako ti je to pismo? Koji ti piš? A on da nije neka pajdara iz mladosti kad si tako veseo. A šta kaže? A on veli, nije iz mladosti, nego još kad sam bio mali. I samo ga ljubi ono pismo. Ali mene ne da ga pogledam, da pročitam. Ja probala da mu ga ukradem dok je spavao. On ga sakrio negde. Ja. Blago tebe, Radojka, ja ne umem da pročitam ništa. Ja sam moje Milašinu ukrala. Mislim, skrozirala sam ga pola sata, ali nisam mogla da pročitam ništa. A šta si ukrala? Pa pismo. I moj Milašin dobio pismo. I on? I on. Onako šareno, Radojka. Istrokovano. Nikad nisam viđala tako. Ja sam mu ga ukrala kad se podmivao. Ali šta mi vredi? Ništa nisam mogla da pročitam, pošto je na latinice. A mene ogodačice ispisali iz škole kad se učila latinica. Imala sam zauške i tako. Ostado glup. Ti? Nisi ti moja Zlatana glupa, ti si moja Zlatana pametna za celo selo. I najbolje umeš da gledaš u šolju u celom Petlovcu. Čekaj, koji njemu dono pismo? Jel poštar? Ma jok, more dono mu Dragojlo. Dragojlo? I mom Radašinu dono Dragojlo. Pa koji dono je Dragojlo jednem i drugim, pa on mora da nešto zna. I šta ćemo sad? Pa da viknemo Smiljanu i prava s Dragojlo. Ajmo. Ja znala sam. Najdraži moj, da dišete jesenji lahor, da udahnete život. Dragojlo! Dragojlo! Dragojlo, Izoldo! Dragojlo! Dragojlo! Ebe je. Izoldo, gde je Dragojlo? A šta će vam, Dragojlo? Zini da ti kažemo. Pa mi sa Dragojlem živimo već 100 godina. Ti si došla jučer u Petlovcu, treba tebe da polažemo račune, jer bi to htela, a? Dragojlo nije kod kuće. Ma šta nam ti napriča? Pa ti misliš da se mi zakopčavamo pozadi, a? Dragojlo! Dragojlo, kaži se, nećemo ti mi ništa! Dragojlo! Nemoj se ljutite, pa je vreme. Ovakve klijeki kad smo došli da ti tražimo pare u zajam. Ma jok, more, to je Zolda te rekomendi. Čekaj, Zlatana, da te pitam. Jer ti si pre neki dan dono pismo Radašinu i Milašinu. Jel' tako bilo? Tako je. A donosi Milašinu, ček da mu ja kažem. Jel' tako, popili ste po šiše rakije, jel' tako bilo? Mislim, Zlatana, nemoj se ljutiš, ali nije tako. Kako nije tako? Čekaj da ga ja pitam, čekaj da te pitam. Jeli, gde su otišli, jer znaš, nigde ih nema. Šta je pisalo u pismima? Kaži. Nemoj se ljutite, Radojka. Pa nemam ja u očima rengelene pa da skroziram šta je pisalo u pismima. A gdje su nekako bila ista? A gdje su otišli, ne znam. Zna! Ja njega poznajem kad laže, Ma ja lažem, Smiljana očiju me, evo i Zolde mi. Možda su dobili na lotriju, pa otiče dužno. Kure, kakav se na lotriju? Ček da mu kaže, kakav se na lotriju? Pa moj Milašin kupovao lozove svaki dan, nikad ništa nije dobio. Nemoj se ljutiti, Zolda. Evo ga, to je.
Čekaj, Dragojlo! Čekaj! Gde si, bre, Dragojlo? Pa čekam te ceo sat, Dragojlo. Ja sa tem nemam ništa. Ja koja, nemo se ljutiš. Ne čekate vi mene, čekam ja vas. Dragojlo, tu su me Alnaser celo jutro. Došlo mi bilo da upali mi kamionče. I Alnaser. Ajde, ulazi! A co mi si nemo se ljutiš, ali sjeo si mi na mesto. Nisam ja sjeo na tvoje mesto, ovo je moje mesto. Sedi pozadi, Dragojlo. Čekaj, more. Jel krijete nešto? Jel ovo mobilizacija? Raspitaj se tamo za moju izložbu. Već otišli. Ne znam ja gde su oni otišli. I odosmo u Beograd da obiđemo Đodu. Kojeg Đodu? Pa Đodu nije umro. Dragojlo, tu se žvalavite. Ili ideš s nama, ili da imamo bez tebe. Izvolda, uterajmo pet u dvorište da mi ga ne ukradu. Ne brini, dušo. Ajde, pali, ajde. Bože, jeli zlatata? Jel se ljubite ti i Milašinu usta? Sačuvaj me, Bože. Mene Milaša poljubio samo jedare. I to kad smo se venčali. Samo tad. Pa, posle mi zabranili doktori. Što zabranili? Pa zato što moj Milašin kad se ljubi usta, on ne diše uopšte. Kako ne diše? Mamo. Sad će moja svekrva da te daruje sa njenu spremu. Darujem te. Što si mi čoveka sa lepo reči spratio? Što si sa nama na prvo jutro izilazio? Hvala. Vidi ga tako. Brate Grujo, ja bi sad da krenem. Mislim, ako ima neki prevoz. Ne pamtim da sam pio bolje vino svaka čast. Imaš li ti ovoga još? Imam. Nemam. Imao sam. Imamo mi jednoga Dragojla. On pre pio rakiju, ljutu. I to mu sagorelo džigericu sve. E sad, pošto doktori zabranili, on počeo da kanđeloše vino. I to moje. I kanđeloše li kanđeloše. I samo viče, nemoj da se ljutite, nemoj da se ljutite. Sam vas Bog poslao. Šta reče, bre? Kažem, taman da odem da pitam one dečace s onim džipem, da me povezu. Ne pitam šta košta, samo da... Samo da ostanem još malo. Tako je. Ne ideš ti nigde. Pa kod nas ti je običaj taki. Koji si dođe na saranu, 3 dana si ne ide, a danas je tek drugi dan. 3 dana? Bata Grujo, nemoj, ko Boga te molim. 3 dana je običaj, Bata Grujo. I šta reče, imaš li ti ovoga još? Imao sam. Nego Dragojlo mi popi sve. On što možda popije, strast Božja. Dragojlo kad pije, njemu jabučica ne ide gordol. Ne mrda. Ja sam gledao tebe kad piješ. Ti piješ ubilo se. Kod tebe jabučica ide samo gordol, a on kad pije to sipa kinizoluk. Kinizoluk? Tačno. Znači da jabučica ne mrda? Nema kako. Jel ovako? Isto tako i Dragojlo. Nego, Bata Gruja, ja bi te zamolio da ja sad krenem. Ja sam izgubio mnogo vremena, a ne smem da dan gubim. Slušaj, da sutra ostanemo za drugo jutro, a da se čekamo drugi dan, a dotle da si jedemo i pijemo za pokoj na dušu mojega tatka. Da ga ožalimo kako dolikuje Bog da mu dušu prosti. I do 40 dana. Do 40 dana? Nemoj, Bata Grujo, ko Boga te moli.
A je li jasno to? Jasno. 3 dana? Šta je 3 dana? 40 dana. Pa, ja imam vremena, ne žurim nigde. A što se kombeta tiče, ono staje tu najmanje 10 dana. Uvek kad je vetrovito, oni dolaze tu, lete, maju se za zmajem po nebu po ceo bogovetni dan. Kako se maju? Pa tako lepo, rašire neko platno, ko pri Bogu moje gaće i lete po nebu. Po nebu? Jedan se zaleteo, teo da se sleti dole u trgovište na Vranje. Tamo mu živi devojka, pa teo da je iznenadi. Skačinjali smo ga sa daleko od 3 dana. A, znači, Vranje je na tamo? Na tamo. Kuva! Šta bre kuva? Jel vidiš ti nešto ili će ti izginemo negdje na ovom putu? Vidim, ali ja sa tem nemam ništa. Mora mu se sipa voda. Opet? Ubij se ti od sekiracije. A ja ko je? Ja bi da ipak stignemo živi u Beograd. Mislim, nemo se ljutiš, ali bolje živi nego da nas splješćete konzervu na ovom putu. Dragojlo! Nemo se ljutiš! Nemo da ješ govno! Aco, Dragojlo, izlazte! Dragojlo, daj kanister sa vodu! Dokle ćeš više da kuvaš? Jel opet da sipamo? Jeli bre, ako je? Koji je ovo put? Šta koji put? Ja samo ti Dragojlo sipam. Sipam. Putujemo cijel dan, svega 50 km. Malo, pa stajete da mu sipate vodu. Idemo da mu sipamo dok ne gože jedan. Idemo da mu sipamo dok ne dođemo kod Đode. Taki mu je patent. Da sam znao da će glava da mi budu torbe uvek krantije. Ja ne bi ni poladio. Kaki Đoda, kaki bakrači. Jel jaco? Ja nemam ništa sa tebi. Kamo nama sandvič? Šta bre, ja znam. Što niste poneli da doručkete? Tako? Tako. Dragojlo, umeš ti da ne potrefeš? Ili umeš ti da recentriraš žarupu? Jako je, mi se ne može ljutiš, nekad sam mogao, sad ne mogu. Što bi Lira Dašin propala stvar načisto. Beži, Dragojlo, beži. Ako si mi oblažio svećice i ne mogu da ga upalim, ma mogu se usaremo na njega, svi skupi. A ja? Šta ti? Pa ne pitaš mene da li sam žedna. Dobra, na. Što uradi, bre? Ovo je rakija. Vodu, bre, držim samo u kolenima. Otkud ti rakija? Šta te briga? Dobio sam na poklon. Jel ti poklonila samo rakiju ili ti je dala još nešto? Šta bulaziš, bre? Pa videla sam sve, videla sam kako je gledaš, gutao si očima. Planinka ti je pomutila mozak. Jok, nego ću tebe da polažem račune. Pa ja se, bre, ne pravdam ni moje Radojke. Znaš šta je ona za tebe? Ona je za tebe boginja. Ti da hoćeš, ne bi mogla vodu da je nosiš. A šta ona ima što ja nemam? Šta? Ti da se porediš sa njom, to ti je kao Dupe i Miliprot. Ona je pre svega majka. Ona je rodila 4 deteta. A ti? Šta si rodila ti?
Smem da se kladim da nemaš ni kuće, ni mače. Kao prvo, ja uopšte nisam udata. Kao drugo, ja možda nisam mogla da ih rodim. Možda nisam imala s kim. Sve me strah. Lako je da napraviš dete koje posle ne možeš da izdržavaš, pa onda vučeš svakog frajera za gaće kao na tebe noćas. Koga je ona vukla za gaće? Mene? Evo, videla sam vas. Videla sam Blenešu nju kao tetreb. Znaš šta? Kad je neko pokvaren, on onda pokvareno i misli. Ja sam, bre, pošten čovek, ja sam domaćin. Ona mene može da bude čerka. Pa nisam ja vrbov klin da ga zadenem, da mi se čefne. Kako te nije sramota? Zašto da me bude sramota? Da me bude sramota zato što me vređaš. Da te bude sramota zato što te žena primila u svoju kuću. Zato što te metula da spavaš u njen krevet. Napojila te, naranila te. Ona je prava srpska majka. Ona je heroj. Ona je junak. Bog je darovao, dao ju sve. A ti? Šta si ti? Šta je dao tebe? Šta si ti? Kaži. A? Znaš šta si ti? Šta si ti? Ti si jedno veliko ništa. Najbolje bi bilo da si ostao tamo na onoj planinčugi. Imali biste vaš happy end. I onako džabe ideš u Beograd. Šta si rekla? Rekla sam da džabe ideš u Beograd. Kako ti znaš zašto ja idem u Beograd? Znam. Čekaj! Čekaj, bre, stani ovamo! Ej! Ej, čekaj! Ubi me načesto. Boli me uvo, mi smo naš posao odradili profi, vrate. Onda nas ne ispale ovi govnari iz produkcije, da nam plate, će sve u redu. Samo da nas nije Gegula provalio, brate. Vidi ga na šta liči, ko medvedi. Si je lud, bre. Si vidio matorog što je bacio oko na zirku, a? Teo bi matori da livadi, al ne da zirka. Ajde. Si gluv, jel čuješ zvoniti telefon? Čujem, bre. Javi se kad čuješ. Ne mrdaj! Gledaj tamo! Što me pratite, a? Šta ste vi? Pedofili? Oni vojajeri, a? Nemoj, čeko, molim te, ja ništa nisam kriv, majke mi. Ni ja. Ajde, debili, javite se. Čiča malo, kamže loše vas, majko. Tako. Šta se događa? Gde si bio? I čije su to gaće? Ovih pedera što su nas pratili. Daj vam te gaće. Dajte vam. Ko nas je pratio? Malo sad ima da idu gologuzi kroz Čestru. Da vide malo kako se podudu peta. Tako. Platit ćeš nam za ovo! Seljačino! Alo, bre, Zirka! Reci mu da nam vrati stvari, bre! Šta kaže ovaj, bre? Jeboće ti mamu. Pa šta sam ja kriv? Šta sam kriv? Čekaj!
Jeli? Pa kako ovi znaju kako se ti zoveš, a? A? Kako ovi znaju kako se ti zoveš? Otkud ja znam kako oni znaju kako se ja zovem? Čekaj, stani. Otkud znam? Samo me nešto pitaš. Ne znam. A ne znaš, a? Ne znam ja šta je on rekao. Znači, samo pitaš. Znaš šta, meni je dosta. Ja ne mogu više. Ja sad vidim nešto da stopiram i idem odavde. Ti, kako hoćeš. Mangus. To znaš. Drži. Ja jesam glupi seljak, ali sam pismen za toliko da vidim sve tvoje poruke. Šta si im javljala, gde da idu i šta da radi. Izvini. Šta da izvinim? Nećeš valjda sada da odustaneš. Sada kada sve znaš. Imaš ozbiljnu šansu da učestvuješ i da pobediš. U čemu da pobedim? U reality show. Ti i tvoj brat Milašin izabrani ste da učestvujete u reality show programu Nasledstvo Nikl Pertla. I ja i moj Milašin da učestvujemo. Šta da učestvujemo mi? To znači, vi se borite, putujete, savladavate prepreke, svađate se oko nasledstva, gazite jedan drugoga, mi snimamo. Šta snimate? Sve, svaki vaš korak. Vi glumite budale, vi ste meso koje mi ubacujemo u mašinu da dobijemo proizvod, emisiju koja razvaljuje rejtinge, ogroman CPP. Mi uzimamo lovu, a vama dajemo delić sna, iluziju života, razumeš? Nema Nikl Pertla, nema Ujka Nikodija, nema ničega. Znači sve je zajebanci. Vi pravite budala od nas, jel' tako? Molim te, nemoj da odustaneš. Ti si pošteni, dobar, veliki čovek sa šeširom. Ti zaslužuješ da pobediš. Hvala tebi na tvojoj ponudi. Ali guraj ti svoju priču, a ja ostajem tu gde jesam. Nisam ja navikao na ništa mufte. Nisam ja navikao da mi neko nešto da, što mi ne pripada, da mi nešto padne s neba. Ja sam navikao da sve što dobijem, da zalijem znojem. Ne treba meni vaša nagrada. Meni će najveća nagrada da bude da me vi ostavite na miru. Idite vi svojim putem, a ja ću svojim. Ja ću onako kako je radio moj otac, moji dedovi, moji pradedovi. Onako kako je red i zakon. Kako je Bog rekao i kako zapoveda. Slušaj, ženska glava. Ako hoćeš da izrodiš decu, da nešto ostane iza tebe, moraš da se popraviš. Ti ćeš da omalokorviš sve. Imaš jedan dan da se strovališ. Moraš bolje da jedeš. Crni luk je mnogo zdrav. Je li tako? Ako hoćeš da budeš zdrav kao čelik. Dobro. Zadevaj se ti sa mnom, a ja ti kažem za tvoje dobro.
bata Milašin, šta ste uradili s njim, gde je on? Ne znam šta se sa njim desilo, od motela ga je preuzela druga ekipa. Druga ekipa? Svi ste vi druga ekipa. Bog. Vampir? Jao. Čekaj, Miloš. Pa nema, bre, vampiri. Ne postoje vampiri. Ne postoje vampiri. Aha. Kakva je ovo freza? Oškim! Mila majko, hoću kući! Ljudi, pomagajte! Ne tamo! Ne tamo, mamo! Jao! Matala Dašine, pomagaj! Jao, Bože me dajte! Mila majko! Predstavnik za štampu američkih pomorskih snaga u vodama Južnog Mediterana, kapetan John Eifert, potvrdio je da je brzom razmjenom informacija sa združenim snagama EULEX-a u posljednjim trenucima sprečeno poletanje lovaca F-16 iz baze Avijana u Italiji, kao i lansiranje raketa zemlje-vazduh protiv vazdušne odbrane Vojske Srbije, koje je primilo učinjeno više nebo. Radojka, nemoj da brineš ništa za mene ti. Ja sam mnogo dobar. Srbije sa lokalnim albanskim stanovništvom, hrabri seljak Isela Petlovac, čiji identitet još uvek nije zvanično potvrđen, je u stanju bez svesti vojnim helikopterom prebačen u Beograd, gde se nastavlja borba za njegov život. Radarski sistemi Vojske Srbije na vreme su uočili neidentifikovanu letelicu 100 km jugoistočno od mesta poletanja, na 10 km od administrativne granice sa Kosovom.
Pacijent Raković, koji je dovezen sa juga Srbije iz zone bezbednosti, primljen je na urgentni centar u stanju teške kontuzije i bez svesti. Preduzimamo sve medicinske mere u cilju njegovog zbrinjavanja i utvrđivanja stepena povreda. Kako meni? Dobri moj čovjek. Ja crnaveni majka moja, crnaveni majka. Ja, kako mile, gde si moj mile? Nemo, mamo, da cmizdriš. Mamo, nemo da cmizdriš, da koncentrišeš me dok vozim. Jo, kako meni, da li si živ, mile moj? Joj, mamo, nemo da se biješ po grudima, će da ti ostanu modrice. Nego, strina, koga si ti vidjela na televizoru, jer Milašina ili Čiča Radašin? Pa ne znam, ima onog vojze na glave. Ono nikako drug života da je moj Radašin, niko drugi. Jo, šta ne znaš? Šta ne znašlo crna Radojka? Jo. Jeli, sine Dragane, jesi javio Radoslavu? Jesam. Jesi javio za Milašina, sine? Jesam, mamo, zvao sam. Aj, si mu javio da dolazimo? Jesam, strina, javio sam, sve sam javio. Jo, evo ga Beograd. Milašine, Mile. O tvoje zdravlje. Đoda! Ko ti je dozvolio da uđeš u šok? Niko. Ajde, odmah da si napustio šok sobu. Oh. Imaš posetu. Ako se ne provodi za 8 sati, morat ćemo da preduzmemo nešto mnogo radikalnije. Kolega, on dobija određenu terapiju intravenoznu. Ne mislite valjda na otvaranje lobanje? Ne. Mislim na kacigu. Ako je ne skinemo, hematomi će ga ubiti. Pacijent je vaš otac? Ne, to je moj stric, Čiča, ali kao da mi je otac. A mlada dama, ona mu je ćerka? To je moja supruga. Vi mora da ste medicinska sestra, vidim imate određena predznanja. Nažalost, profesore, ja sam diplomirala medicinu. Zašto nažalost? Zato što već 6 godina tražim posao. A možda vi mnogo bolje prošli da ste pokušali sa izborom za mis. Tu bi imali sjajne šanse. Pa vidite, možda dobijete posao na mom odelenju. Ako mi odmah kažete šta nam je činiti sa ovim nesretnikom. Pa da mu skinemo kacigu. A kako?
da zovemo vatrogasce da nam daju švajs aparat. Šta to pade? Đoda, na. Ja da sam imao taki patent, mene kamionče ne bi skuvalo nikad. Ko je? Ej, naši. Sine Dragane! Đoda, pa ti si još živ, nisi umro. Nisam. Zdravo, Đoda. Zdravo i vi. Jel moj Milašin živ? Nemo ništa da krijete, Dragojlo. Ni moj Mile. Dana žive. Mislim, nismo znali kuje. Mi smo došli da vidimo Đodu. Ali nemo se ljutite, mene odmah bilo sumnjivo. Kako Milašin da ripi sa sprata tek tako? Sumnjam da ga neko gurne. Ko je ripio? Kad je ripio? Ovi kažu da je Milašin ripio. Pa moj Radašin, je li on ripio? Ne, Radašin nije. Čekajte, ljudi. Ja sa tem nem ništa, ali znam da Milašin nije ripio, zato što Milašin mnogo puljiv. Ali smem da garantujem da ga neki gurnu. Koji ga gurnu? Koji ga gurnu? Govori! Odmah da mu spreme, pa ne! Radosave, sine! Eveme! Sine, ljubite majka! Gde mi je čovek? Je li on leteo? Majka, ti u bolnici smo moji. Radoslave, blago, strine! Pravo spori istinu govori. Jel mojega Milašina gurnuli? Jel on ripio sam? Jel ripio? Nemoj da se cepaš! Ivana, čerko, nemoj da krijete od mene, jer mi Radašin živ! Pa živ je, ali nije ovdje. Kako nije? A gde je? Sine, molim te, jel živ moj Mile? Kaži mi, jel živ moj Mile? Izvinite, molim vas. Gde je? Familija je malo nervozna, oprostite, molim. Mamo, stanite! Da vidimo šta će Radoslav i gospođa doktorka da kažu. Kao prvo, ja nisam doktorka, ja sam glavna sestra klinike. A kao drugo, mi verujemo da će sve biti u redu. Dešavalo se i ranije da nam pacijenti nestanu sa klinike. Mislim, tu je on negde. I policiju smo obavestili da je nestao. Šta se radili? Šta se radili? Pa moj Milašin nije ni štakilo puža da ga juri milicija! Da ga milicija da ga juri, mog Mile! A ko je pobegao? Jel moj Radašin nestao? Pa kakva je ovo bolnica? Ko je ovde glavni da ja porazgovaram sa njim? Da ja njega prestišam ga? Malo ja! Strina, molim te, pobogu, čuti malo. Radoslave, blagostrine, vičeš na Strinu. A Strina ti spremala koh što si voleo kad si bio mali. Razumem ja vašu zabrinutost, gospođo i familijo. Evo, ispod prozora smo našli njegovu kacigu, a u njegovoj garderobi ovaj koverat. Daj mi to vamo, Mile, gde si se sad sakrio? Mile moj, Vi ste sin, pretpostavljam. gde si se sakrio? Sve će biti u redu. Hvala vam puno, hvala. Mi ćemo na već. Mile moj. Daj da vidimo. Daj da vidim, ne mogu da verujem. Daj mi. Šta piše, sine? Je nešto za Radašina? Za Milašina moga. Znam gde je Milašin. Gde? Kaži gde. A moguće da je tamo i Radašin. Gde? Oj! Ljudi! Pa se čekajte, bre! Ostavite ta kola, bre! Pa to je moj auto, to je mojega sina Dragana. Pa šta? Pa ljudi, TS 010 trče, pa poznajem ih.
Slušaj bre, prijatelju, ja sam dao 2 junice bre za učešće. Pa sve što sam imao iz Slavonić ja sam izvadio. Ko je bre ovaj? Ma ne znam, im gleda pobegao sa psihijatrije. Nemoj. Ja bih te zamolio da ga ostaviš. Drugi put pazi gdje parkiraš. Pa gdje se ga mi parkirao? Ljudi, pa gdje ga nosite bre? Na sajmište. Na sajmište. Ljudi! Stanite ljudi! Ne možete ga dobiti. Zato što je gospodin u studiju. Srce. Ne kažem vama. Možete nazvati sutra, tako je. Prijetno. Dragi moji, znam kako vam je srce ustreptalo kada ste primili moje pismo u kojim vas pozivam sve da danas dođete ovde, da se posle toliko godina sretnemo, da vam predam ključeve od moje zlatne kase. Da vam predam... Kako je ovo stampedu? Radašine rano moja! Gde si? Sad ćemo, majka, čekaj, pustite mene, molim vas. Strina, majka, molim vas. Dobar dan, gospođo, molim vas. Gospođice. Gospođice. Naši očevi treba da su kod vas u kvizu. Mi nemamo ovde nikakav kviz. U show programu. Samo jedan će dobiti... Gospodine, žao mi je, ali ja ne mogu da vas pustim u studio. Molim vas da se udaljite svi. Čekajte samo trenutak da... Čekaj, bre. Kuj da se udalji? Udalji se ti. U celem Petlovcu jedino moja kuća plaća televiziju. A moj Milaš je dobio pismo. Donao Dragojlo, okaži se. Ovaj mu donao pismo. I tu je pisalo da dođe tu i tu. Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni. Čekaj. Ja idem u televiziju, Gospođice, molim vas. I moj Radašin je sigurno tu, pa bi vas i ja zamolila da nas pustite. Pa nemo se ljutite, ja program uopšte nemam. Ja sam mećo plehani lavor umjesto antene, slika bila Strast Boža. A onda je Đoda uzo pa u njega mećo zob za kozu Roksandu. Gospodine, molim vas, pa ne možete da uđete u studio, ali... Samo da kažem nešto. Gospođice, ja im lepo kažem da ne ulazimo svi unutra. Uđem lepo ja sva. Idem ja iz ove ludnice. Ja moram da javim da kasnim na posao. Mislim, ja sa tem nemam ništa. Kiban, Kimun... Ja ko je? Izvinite da vam ja kažem vama nešto. A ja moram po Nikodinu u vrtić. Kako ćeš? Uzet ću taksi. Sa, da ti odmah ukradu kola. Ja nisam verovo. Da sam znao, ja ne bi ni došao. Ja sam tu zato što je meni tata tu. Pokupi tomu, molim te. Čekaj. Može, molim vas. Nemojte da se molimo, pustite. Evo, Radoslav. Nemojte da se raspravimo. Čekajte, gospođice, molim vas. Moj stric je dobio ovo pismo. I on je sigurno unutra, a moguće da je unutra i moj otac. Pustite mene da uđem i... Ja, mislim, i Milašin je unutra 100%, ja garantujem. Pa pustite i nas, mi smo mu supruge. Čekajte. Ako su oni tamo, pojavit će se na ekranu. Dakle, vaši SMS glasovi... Ako ih vidite, pustit ću vas da uđete. Pa makar izgubila posao. Ko će poneti... Hvala. Hvala vam. Čekaj, Radoslave, blagostine. Najvećeg televizijskog reality TV showa na Balkanu. Naša kamera pratila je svaki korak, svaki tren naših kandidata. Njihove napore i nade, njihova dovijenja kako da dođu do nikl perkla, do ostvarenja svih njihovih snova. Ja predlažem da krenemo redom. Kandidati Milašin i Radašin Raković. Deda, to si ti. Ja sam Blago dede. Što se čudiš? Pa valjda i druge dede dolaze po svoje unuke u školu, a? Ej, kako si porastao, a? Kako si, Blago dede? Dobro, a? Ja sam odličan. Deda, Molim. ti si došao u Beograd da me vidiš? Jeste, samo zbog toga sam došao u Beograd. A? Hoće.
Dragi gledaoci, vi ste na pravom kanalu. Vi gledate najgledaniji TV show na Balkanu. Nasledstvo Nikl Pertla. Mi ćemo vam pomoći da u sebi prepoznate radost, sreću i motiv za ostvarenje svih vaših snova. Možda ćete i vi u nekom trenutku biti u fokusu naših kamera. Možda se i vama, kao i našim takmičarima, osmehne sreća. Možda i vas jednog dana obraduje naš Nikl Pertl. Koliko puta ste poželeli da vam se javi daleki rođak iz Amerike, Kanade i Australije? Da vam jednim pozivom reši sve probleme u životu. Zato uzmite mobilne telefone u ruke. Možda će upravo vaš glas odlučiti pobednika najgledanijeg TV realitija na Balkanu. Nasledstvo Nikl Pertla! Žaba ti Beograd. Lepi moj Petlovac. I, Blago, dede, gde ti voliš više da budeš? Ovde u Beogradu, jel, kod dede u Petlovcu. Dole imamo i Moravu, imamo Skelu, sve je lepo, a? Pa ja volim ovde i u Beograd i u Petlovcu. Dobro. Kad dođe rastu, tebe će deda lepo da uzme, pa će tebe deda da fino odvede, da ti... Da gledaš, deda? Ništa, Blago, dede. Pozivam na broj 17008 plus broj koji označava vaše favorita. Vi dajete svoj glas vašem kandidatu. Dragi gledaoci, više od 50 braće iz Srbije, Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hercegovine, to jest iz Republike Srpske i Federacije, takmičilo se za izuzetno vredne nagrade. Braća koja će dobiti Lovorov venac pobednika potrebno je da dobiju najveći broj vaših glasova. Samo njima će naš Nikl Pertl dodeliti ček banke našeg sponzora na 50.000 evra. Atraktivno vikend putovanje na našu najlepšu srpsku planinu sa boravkom u prelepim hotelu Zlatibor Mona. Automobil marke Volkswagen Golf, prestižne autokuće Autokomerc Beograd. Paletu najboljih proizvoda semenske selekcije Superior Velika Plana. Kamion pun jelen piva. Mlečne proizvode Imleka za godinu dana. I mnogo drugih vrednih nagrada. Tako. Još se nije našao taj koji će bata Miro da zajebe. Dragi gledaoci, ostalo je još samo nekoliko minuta za vaše glasove. Požurite! Hajde, klopaj sad. Jedi. I evo, dragi gledaoci, vi ste rekli svoje glasanje je završeno. Ko će dobiti 50.000 evra? Automobil marke Golf, 7 dana na predivnoj i najlepšoj srpskoj planini Zlatiboru, saznaćete uskoro. Zahvaljujući našim gledaocima koji su dali svoj glas finalistima, mi imamo pobednika najboljeg i najgledanijeg reality show programa Balkana! A ko je osvojio 1.300.000, 901 glas, reći će nam Nikl Pertl! Nasledstvo Nikl Pertla. Ravnopravno dele braća po babine linije. Radašin i Milašin Rakovlji!
nas je ovo sve mnogo poštenije. Izađeš na glasanje, daju ti 50 eura i da te Bog vidi. Svo vreme su nas snimali, ali šta se ja tu mogu? Ko je dobio batice? Oni seljaci, Rndašin i Milašin? Ja i moj brat. Stvarno imamo rođake u Australiji. Provalio sam ih odmah. Ali cool mi je da budemo reality. Ja mislim da smo mi u cijeloj stvari bili dostojanstveni. Marketing, PR, ribe. Doveli nas ovde i ja ne znam, da nas zajebavaju nešto. Šta da se radi? Idemo dalje, nema ništa. Za ovo dolje glava leti. Što ti misliš, a? Ma meni nije bitno ko je dobio. Meni je bitno, brate, da sam ja na TV-u.